Gospođa Amrež, dobro jutro. Dobro jutro. Mi smo se dogovorili ovog jutra da obiđemo neke posebne radove, rekao bih, s obzirom da vi svakodnevno po nešto radite. Dogovorili smo da prvo dođemo u školu Dušan Radović i da mi kažete o čemu se radi, ja ću snimiti. Da, pa evo ovako, škola Duško Radović je dobila neka određena sredstva za uređenje spoljnog prostora, a mi smo kao izvođači radova, odnosno kao komunalac koji se profesionalno bavi uklanjanju tih rizičnih stabala, prđivanja grana i svega ostalog, uzeli obavezu da završimo taj deo posla, tako da, obzirom na to da danas i juče deca nisu u školi zbog raspusta nekog, koristimo slobodno vreme njihovo i priliku da pojedina stabla koja su označena od strane komisije, koja treba skinuti zbog rizika i zbog bolesti, zbog starosti i neke grane koje smetaju daljem razvoju, znači kompletno sređivanje tog dendromaterijala, rekla bih, u ovom delu škole, u prednjem delu i u stvari oko škole kompletno. Znači, to radimo danas i juče i verovatno ćemo, ako treba još neki dan, da završimo sve kako treba. To je što radi komunalac. To je ovo prvo. Evo, ja ću da snimim, pa nastavljamo dalje. Da, svakako, hvala.